kako vam se čini naš sajam? Malo ste prošetali ovdje. Kakva je vaša ocena Pirotskog salona? Da, uspio sam samo malo da kibicujem. Delo je super za sad. Planiram još malo čim dam intervju. Jesu li otkazani novi otpisani? E, pa da, vidio sam da je to naskov naše tribine, pa vidjet ćemo na toj tribini, tako da... Ali, mislim da možda nismo toliko otpisani, koliko ta cancel kultura ipak dozvoljava neki comeback, ali vidjet ćemo opet i kako će to se dešava. Sutra bi trebalo da mi ide u štampu nova knjiga, nastavljam dalje rad, tako da vidjet ćemo kako će sve da izgleda. Kako ste zamislili ovu promociju, o čemu će biti reči? E pa iskreno, ja nisam moderator, tako da nemam pojma kako je zamišljena. Biće reči o mom iskustvu i iskustvu Zorana Ćirjakovića o tom poništavanju u društvu. Njegovo je naravno mnogo jače i gore, ja sam osjetio tek delić tog poništavanja, ali pričat ćemo o tom. Koliko ste dugo književni stvaralac, ako možemo tako da kažemo? Uf, pa ne znam. Prvu priču sam izdao tipa 2005. a prvu knjigu 2008. Tako da recimo sto neke godine kad sam počeo da se kao zvanično bavim književnošću. I šta je ono što u svojim zapisima, u svojim objavljenim knjigama želite da poručite svojim čitaocima? Koja je negde vaša priča? Pa kako u kojoj, ali negde mi je glavna tema gotovo uvek porodica, pa u okviru te porodice neki problemi i onda rešavajući te probleme pokušavam da ukažem na neke fenomene koje me muče ili probleme ili šta već. A u ovoj knjizi zbog koje sam ovde, po zanimanju Ana Miloš, ona je bila kao neka autobiografska, ne fikcijska proza u kojoj sam pokušao da dam ceo taj jedan pregled mog stvaralaštva i neke moje borbe, pre svega samim sa sobom, pa onda sa izdavačima, s urednicima i celim tim književnim svetom koji mi je na određene načine podmetao noge da se nađem kao izdavan autor. Pošto sam isprobao već jedno 2-3 muška pseudonima, onda sam dao sebi zadatak da napravim još veću zezanciju od svega i uzeo ženski pseudonim. A onda je nekako i to tržište koje sam posmatrao književno, koliko god bilo kljakavo i nikako, ali ipak postojeće, skapirao sam da ono diktira ipak neke trendove, a koji su bar u ovom trenutku bili više naklonjeni nekoj ženskoj književnosti, što je god to značilo. I onda mi je bilo posebno zanimljivo da rasturam te mitove i da se kao neki ulje stuvuči.